Pressing. 9:07, naš gost, kako smo najavljivali juče i jutros, naš dragi gost, gospodin Saša Stamenković, predsednik opštine Babušnica. Time nastavljamo naš serijal emisija Pressing. Gospodine predsedniče, dobro jutro. Dobro jutro. Malo samo da privučem mikrofon. Pre vas ovde su bili Dragan Kostić, direktor Slobodne zone, Miša Flegar, direktorka AH Mura 1. maj, to je ovaj novi englesko-slovenačko-pirotski 1. maj, onda vaš dragi kolega Vladica Dimitrov, predsednik opštine Dimitrovgrad, pa vaš dragi kolega Vladan Vasić, predsednik opštine Pirot, i evo sada vi. Od sutra nastavljamo dalje, zvaćemo direktora javnih preduzeća, ako vi imate ideju nekog vašeg da zovemo, zvaćemo i tako dalje. Kada ste ušli, prvo što ste mi rekli, to je, sad ću da kažem zašto sam zakasnio. Zašto ste zakasnili? Pa ja bih prvo pozdravio vaše slušalce. I samo ja odmah kažem, s ponosom i gledalce, svi koji se popnu na naš portal plusonline.rs mogu da prate direktan prenos. Dakle, direktore, mi smo sada radio koji se vidi Presneš, i čuje. Da. Direktore, predsjedniče, dobro, jednog dana ćete biti pol. Pa nadam se da ću se vratiti da budem direktor. Ja želim da budete što duže predsjednik. Dakle, sad mogu i da nas vide i da nas čuju, i eto, to je neki naš iskorak u svet medija, tehnologije i tako dalje. Pokušavamo da rastemo, pa vidjet ćemo kako. Ja samo mogu da čestitam i da poželim da budete još bolje, ekspeditivni u vašem poslu, a upravo sada i pokazujete da to radite stvarno profesionalno, i pre svega čestitke zato što bavite se okrugom gde živimo i okupljate sve nas, da kažem, lidere svojih sredina, i dajete veliki doprinos da jednostavno svi kao okrug krenemo zajedno tim putem koji nadam se da će biti uspešan. I sad se vraćam na ono pitanje, pa da mogu da pretpostavim odgovor. Ja sam pokušao da ne odgovorim, ali drago... Ajmo, ovdje može sve da se kaže. Ali ću vam odgovoriti, znači, baš ono, sa zadovoljstvom. Razlog mog kašnjenja je upravo put od Babušnice do Pirota. Jao, to je strašno. Put je jako loš, naročito ovaj deo, kako ga vi zovete, od Sadikovog bunara do Pirota, koji je stvarno u lošem stanju, i ja upravo ova naša okružna priča, koju smo počeli da vodimo pre par dana, a inicijativa je usledila poslovnog sastanka na inicijativu premijera gospodina Dačića u Nišu. Posle toga je predsednik Vasi zakazao sastanak u Pirotu i evo mi kao okrug sad bavimo se zajednički rešavanjem tih problema. I ja mogu sad, evo, da obelodanim da opština Babušnica je upravo u tom paketu vezano za infrastrukturu navela kompletnu rekonstrukciju tog puta od Pirota do Babušnice. Tu je sedao predsednik opštine Pirot, tu je sedao i predsednik opštine Dimitrovgrad, i jedan i drugi, evo i vi treći, zdušno podstičete to zajedništvo, a sa druge strane i ističete određene probleme koji su karakteristični za sve nas. Ja okrug sada vidim kao jednu porodicu koja treba da nastoji da pred Evropom, s obzirom da će Evropa ipak teći, ali je, da tako kažem, razumeti, da se dogovarate i da izađemo ne samo pred njih, već eto i premijer je rekao da će pokušati da jug ojača više, da na takav način, a ne jedan da vuče na jednu stranu, drugi na drugu stranu, neki nizvodno, neki uzvodno, i pa tako dalje. Nažalost, mnogi opštine u Srbiji su malo tapkali u mestu, tu je nažalost i moja Babušnica, ali evo sada i ranije, da kažem, ne baš tapkala skroz, ali to se osjeća i okrug to primećuje, ali sada smo evo krenuli nekako složnije da funkcionišemo, znači i sami mi u opštini u Babušnici, a i zadovoljstvo mi je da po prvi put svi predsednici opština u našem okrugu su jednostavno složni, i nadam se da ćemo da tim putem sad krenemo. To je nedvosmisleno pokazalo da ipak sve u ljudima. Tako, sve u ljudima, definitivno. A i nadam se da već polako i mi, već koji se bavimo politikom, imamo već tu neku zrelost i shvatamo da su nam građani, odnosno sredina u kojima živimo, na prvom mestu. Ovo je još uvod za grevanje, pripust ovde kod nas. Tražili ste samo kafu, obično neko traži čaj, neko drugo trenutno nemamo. Šalim se, naravno. Obično kada dođe ovako gosti poput vas, moje prvo pitanje je šta je bilo jutros važno, jeste imali vremena, jeste ušli u kabinet, šta vas je čekalo na stolu, šta je danas aktuelno, juče, danas, eto, o tome, šta je vruće. Juče smo se čuli, uključio, bili ste u programu, ali recimo kad se vrati u Babušnicu, šta ćete imati danas?
Pa danas imamo sastanak po povratku odavde vezano sa našom direkcijom. Uh-huh. Upravo vršimo pripremu tenderske dokumentacije za sprovođenje javne nabavke. Uh-huh. Za izradu projekta uređenja centra grada Babušnice sa ovim prelaznim putevima ka Babušnici. To je projekat koji je Babušnica to jedino nije uredila svoj, da kažem, taj uži deo grada. Tako da pokušavamo. Izvojili smo sredstva, dobili smo sredstva za projektovanje od strane ministarstva od gospodina Ugljanina, tako da nadam se da ćemo to uspešno da sprovedemo tu nabavku i da ćemo već za neki 60 do 90 dana imati gotove kompletne građevinske projekte, a s razmjerno finansijskim mogućnostima već tamo krajem leta, pred jesen, raspisati tendersku nabavku za uvođenje nekog izvođača koji će jednostavno urediti taj deo prostora. Da, još dva detalja konkretno resti. Koliko otprilike para i pretpostavljam da će to Babušničani interesovati, šta će se konkretno raditi? Šta se projektuje? Pa projektuje se komplet prilazni putevi do centra u Babušnicu, znači uži deo centra od ulaska u Babušnicu, pa svi pošto sa svih strana, da. Uradit će se i sa leve i sa desne strane, znači ovi trotoari, kao i sam centar Babušnice, i to je taj, da kažem, deo koji je ostao neuređen. Mi smo u prošloj godini brzinski odradili asfaltiranje, onako da kažem grubo asfaltiranje tih trotoara. To su neka sredstva koja su ostala od ranije, pa da ne bi jednostavno izgubili ta sredstva, već su planirana za sanaciju tih trotoara. Mi smo to iskoristili i odradili. Odlično. E sad, krećemo u razgovor i prvo što ću vas pitati, vi ste posle izbora postali predsednik opštine, jedan deo 2012. godine ste bili na čelu opštine, pa u desetak rečenica kako bi taj period vi objasnili? To zagrevanje, da tako kažem. Da, da. Pa mi smo u prošloj godini, iako ja to uvek komentarišem, baš smo nekako u sredini, u sred godine došli na vlast. Da. Ali smo se relativno dobro snašli i za taj, da kažem, kratak period brzo smo reagovali. Pre svega smo spasili neke započete projekte koji su bili na ivici da, ne daj Bože, propadnu. Mm-hmm, to smo spasili, pre svega u pitanju ovaj međudržavni projekat sa Bugarskom koji radimo. To je onaj dom za smeštaj, jednodnevni smeštaj starih iznemoglih lica. Takođe, vezano za tu građevinski taj deo, odradili smo par infrastrukturnih, da kažem, projekata vezano pre svega za putnu infrastrukturu, kao redovno održavanje, znači direkcija ušla u redovno održavanje tih putnih pravaca, krpnje rupa, uređivanjem ovih makadamskih puteva po selima i tako. Kulturno leto je prošlo sasvim solidno, čak za razliku od ranijih godina je bilo jako uspešnije, ali dobro, tome je i doprinos dao bazen koji je počeo da radi u prošle godine. Tako da je cela ta priča nekako je zaokružena, kako smo, da kažem, opet novi u vlasti. Ipak mislim da smo solidno se snašli i odradili posao. Sad, apropo te 2012. godine, vi ste pripremali dokumente za 2013. godinu. Šta vam je 2012. godina dala kao neku priliku za nekim optimizmom, energijom i na koji način ste ušli u planiranje 2013. godine? Pa taj period, ne samo što smo odradili to, što kažem, to nekako brzinski, upravo smo tu ta neka iskustva, upravo smo vršili pripremu za 2013. godinu. To je moje pitanje. I odmah da kažem da ova 2013. godina, ne zato što smo sagledali realnu situaciju, a sigurno jesmo, bit će jako teška za nas kao nosioce vlasti u Babušnici. Jako puno problema imamo. E sad ne bih ja da ispadne do ove emisije da ja sad kukam i da iznosim tu neke, da kažem, negativnosti koje se godinama vuku u našoj opštini, ali jednostavno odlučili smo da stanemo u koštac sa svim tim problemima i da krenemo da radimo. E sad samo ću kratko da navedem tu probleme koje imamo. Tu je pod broj jedan ta putna infrastruktura, znači kako prilazna do Babušnice, tako i unutar same Babušnice, a da ne govorimo o selima gde makadam, gde su putevi jako loši. Onda su tu prisutne, znači, iz ranijih perioda klizišta koja nisu sanirana. Onda razna druga oštećenja na tim putnim pravcima koja godinama isto nisu sanirana. A sami znate da je Babušnica razuđena opština, da ima 52 naseljenih mesta, sa Babušnicom 53. I boga mi, jako je teško održavati i baviti se infrastrukturom. Planinski, da, planinski predeli, kraj. Tako. Da, da. Pored tih problema, tu su javna preduzeća,
naročito naše komunalno preduzeće koje duži niz problemima, preko 20-30 godina se tu neki problemi koji se gomilaju i evo, nažalost, sad smo došli u tu neku fazu kada mi moramo to da rešavamo. Tako da sigurno već početkom ove godine mi smo krenuli da rešavamo, a sigurno ćemo u narednom periodu morati opasne radikalne poteze da povlačimo po pitanju naše komunalne službe i jednostavno to preduzeće moraće da ili radi ili definitivno da iznalazimo drugi način kako ćemo da te usluge koje ono pruža da završavamo ili preko nekog drugog preduzeća ili jednostavno restrukturiranjem i stavljanjem na noge postojećih preduzeća. Ja bih samo isto kratko da kažem. Samo reći. To je u delu što se tiče tih javnih preduzeća. Dom zdravlja, hvala Bogu, radi solidno. Direkcija, evo sad, posle te neke restrukcije, krenula da radi svoj posao kako treba i za sada je na dobrom putu. Pored ovih, da kažem, tu su i ovi socijalni problemi koji su najveći teret našoj opštini, jer mi, nažalost, spadamo u red onih starih opština. Imamo jako puno starog stanovništva, a upravo zbog te razuđenosti i sela koja su baš udaljena od samog centra Babušnice, imamo problem sa ljudima koji su jednostavno, da kažem, žive u krajnjoj nemaštini, u teškoj socijali i upravo se okrećemo, pravimo jedan tim ljudi koji će se u ovoj godini baviti, znači, socijalnom. Biće vremena da sve to detaljišemo. Hoću još malo neka opšta mesta da izvučemo od vas, da mi kažete. Vi ste u 2012. godini taj drugi deo koristili pored ostalog i da malo snimite situaciju, rekli ste gde je bilo dobro, gde nije bilo dobro i tako dalje. Sad ću upotrebiti sportski rečnik. Obično trener kada dođe na prvi tim i onda pravi strategiju. Da li ste vi napravili tim kojim ste zadovoljni i u kojoj meri ćete, kakva će biti strategija razvoja Babušnice u ovoj godini? Uz sve to da naslonim i budžet, jer prema guberu se prostiremo i samo još jedan detalj da kažem, u ovakvom vremenu apsolutno nije lako predstavnicima opština, to su firme, to su preduzeća koje treba se vode, pitanje kako će biti kako će jačati budžet, koliko će para dolaziti, vi ste napravili plan, međutim ovo je još jedna teška, čudna godina. Da, ja sam malo prije rekao, za nas definitivno jako teška godina, ali isto samo da se osvrnem na ovo što ste rekli, pravljenje tima, moram to da prokomentarišem, nažalost ovde politika pravi tim, to je definitivno, i dok je ovakav izborni zakon, morat ćemo da jednostavno funkcionišemo tako po tim pravilima igre, tako da upravo tim se tako i oslabi. Da. E sad, da ja pravim... Ne možete da uzmete igrače centarfora koga želite, da, koji daje golove, već neko ako se vraća nazad pa gubi loptu, da, i tako dalje. Tako. Malo figurativno. Ali dobro, moramo da budemo iskreni i jednostavno da govorimo iskreno. Ako i svako od nas normalno u tom timu treba da snosi odgovornost za sve ono što se dešava i što se radi. Tako da ja kao prvi čovjek Babušnice, znači, snosim odgovornost najveću, ali normalno i svi oni igrači u mom timu, da, svako će da odgovara za sebe. E sad, to svi znamo, s obzirom da godinama pratimo Babušnicu, da je tamo uvek politička situacija bila rovita. Da tamo dvojica s dvojicom nisu mogli da se dogovore dobro i, ajde da kažem, ili da pomislim da je tako, da je sada napravljena jedna stabilnija koalicija. Kako gledate na taj deo koji je sve ušao u taj tim? Tu sad pretpostavljam svučeni oni dresovi, crni, beli, žuti, plavi i tako dalje, da igrate svi u babušničkom dresu, sa te strane kako je napravljena koalicija, ili široka po nekim stvarima, ili se razumete kad sednete, ili jedan traži vodu, drugi traži struju, treći traži put, četvrti, da, traži doktore, peti traži ne znam šta. Razumete me? Da, po prvi put kod pravljanja koalicije složili smo se i napravili jednu širu koaliciju. Znači, ušlo je veći broj političkih grupacija, napravili smo, da kažem, veći broj odbornika koji učestvuju u toj poziciji, odnosno vlasti, a upravo to i daje jedan rezultat i na moje iznenađenje pozitivan, jako nas je puno, funkcionišemo složno. Ima malih nesuglasica, što je i normalno i što je sasvim korektno. U porodicima, kao oni tamo. Da. Ali, pre svega mi se sviđa za sve one probleme strateške, vitalne, sve ono što je jako bitno za Babušnicu, tu smo jednoglasni, vrlo brzo se odluke donose, tako da po prvi put sad i opštinsko veće funkcioniše na jedan izuzetno dobar način. Pre svega
ušlo je po prvi put u opštinsko veće i ušli su i ljudi iz privrede, što sigurno daje poseban pečat funkcionisanju i veća, a kasnije normalno i same skupštine. Tako da sve to za sada dobro funkcioniše, ide u dobrom pravcu i evo u prošle godini svi ti rezultati koji su iza nas upravo pokazuju da za kratak period, za nekih od juna, znači do kraja godine smo mi eto stigli da na mnoga mesta, što ja kažem, stignemo i da mnoge stvari odradimo. Da. S obzirom na strategiju razvoja koja, pretpostavljam, postoji, da napravimo nekakvu malu toplistu. Vi ste rekli, infrastruktura je veoma značajna. Koji su segmenti infrastruktura, privreda, ne znam drugo, na koji način ćete razvijati Babušnicu i čemu dajete prioritete u ovoj godini? Zna se da je uvek nedovoljno para, da ste vi nerazvijeno područje, da se teško puni budžet sa lokala, da dobijete transfere, svi predsjednici kažu da makar transferi dolaze blagovremeno, da su nejasni mnogi projekti kod ministarstava, ovde kod IPA fonda u prekograničnoj stalo do 2013. godine do kraja. Apsolutno smo elaborirali i znamo da vam apsolutno nije lako da se vodi opština. Pa da lako sigurno nije, sad ja ne bi, vi ste lepo napomenuli o problemi koji nas pritiskaju, ali ja bi samo sad za ovu godinu, evo, u toj čisto bih napomenuo, znači, vezano za infrastrukturne objekte. Prvo bih krenuo vezano za ovu priču koju vodimo, vezano za ove puteve dolazne ka Babušnici. Tu vodimo bitku za putni pravac R-244 iz pravca Bele Palanke do Babušnice. Svi znaju da je to ona klisura koja je jako tesna. Užasna. Zim je to onda sam rizik. Sam put je sa udarnim rupama, a za teretni saobraćaj je bukvalno put neprohodan i leti, a kamoli zimi. Tako da sad pokušavamo da taj deo puta odradimo i da dođe do proširenja tog dela puta koji je u nekoj dužini od 2-3 km, ali nažalost to ne možemo da uradimo upravo pošto je ta deonica puta vraćena opštini na gazdovanje, tako da smo mi u tim nekim, da kažem, razgovorima jedina opština u Srbiji koja je uspela da deo tog puta vrati na gazdovanje Republici državi, koji će biti tamo krajem jeseni vraćen, a da bi kasnije mogli već da postojeću projektnu dokumentaciju koju imamo, da to iskoristimo i da taj deo puta uz pomoć normalno državnih institucija da odradimo i da proširimo i jednostavno da Babušnici malo otvorimo taj putni pravac ka Nišu i dalje. Ovaj put, kad sam došao u radio, rekao sam da je jako loš i to je već priča koja ide. Put ka Leskovcu je isto loš, ali to su sve ogromni infrastrukturni projekti kojima će morati definitivno država da se bavi. E sad bi se ja vratio samo na ove naše unutarnje probleme koje smo zaplanirali u toku ove godine. Direkcija u svom programu i planu ima par ulica koje će odraditi, da kažem, u toku ove godine. Tu se radi o kompletnoj rekonstrukciji i asfaltiranju, kao i odrađivanju te atmosferske kanalizacije i tih odvoda. Samo da vas pitam, uopšte nije za zanemarivanje. Ja obično tako pitam i ove vaše kolege koji dolaze ovde. Šta će te moći, šta će moći da izvučemo od ozgo iz Republike, a šta moramo mi sami da finansiramo? Ja sad ovde ću da malo prokomentarišem par ulica koje mi smo izdvojili sami sredstva od naših sredstava i to je nešto što ćemo odmah da radimo. Nemamo vremena mi da čekamo da li ćemo nešto da donesemo od ozgo ili nećemo. Sigurno hoćemo, ali i mi učestvovat ćemo mnogobrojnim projektima koje ćemo aplicirati kao određenim ministarstvima i ka normalno donatorima kada je u pitanju Evropska unija. Ali ovog puta radit ćemo 4 ulice u Babušnici sa kompletnom rekonstrukcijom i asfaltiranjem. Pored tih ulica u pripremi je isto faza odrađivanja ove fekalne kanalizacije kao i atmosferske kanalizacije još u 3 ulice i ujedno one će biti pripremane za asfaltiranje ili kompletno onaj završni sloj. Kad se već jedno radi, jesen, se radi da, i drugo. Da, i drugo. Ili one će biti pripremane za narednu godinu. Pored toga, tu su razni projekti, malo pa sam i napomenuo, znači projektovanje, izrada građevinskog projekta za uređenje ovog centra same Babušnice, kao i drugih par ulica koje sam malo rekao. Reci mi šta kod ministarstava, ima nešto što se šlepo iz prošle godine, duguju, znam, Pirotu i Dimitrovu duguju, te ne znam, promenila se ministarstvo, pa sad jedni vode jedno, drugi drugo i tako dalje. Šta tu očekujete od ministarstava da se izvuče? Pomenuli ste za ovaj putni pravac Bela Palanka-Babušnica, to ćete izvući iz... Da, da, to će
to je u pitanju veliki, znači isto projekat, to će morati da odradi, najverovatnije Putevi Srbije će da taj deo posla odrade ukoliko dođe do dogovora. Kako ste zadovoljni, još samo ovo, pa pola deset su mali oglasi i jedan time-out, s obzirom da igramo pressing, da ohladila vam se kafa već. Kakva je situacija što se tiče tih nekih mogućnosti da iz ministarstava izvučete? Puna su usta ljudima iz vlade kad pričaju mi ćemo nerazvijenim područjima to i to, to i to, to i to i tako dalje. Postoji ona tema koju ću vam malo kasnije, što ste vi rekli da ćete pokušati da povučete ta nerazvijena područja, ali kakav je odnos, kakav je tretman? Vi u transferima imate nešto više para, valjda vam odvaju zato što ste nerazvijeni i tako da. Kakav je taj odnos? U kojoj meri koristite sredstva države Srbije? Znate kako, odnos... Jeste zadovoljni? Odnos, ja sam zadovoljan odnosom koji je izuzetno korektan. E sad vidjet ćemo, što ja kažem, skočili smo, vidjet ćemo kakav je doskok. Vidjet ćemo da li će doći do realizacije, odnosno i nekog transfera od strane ministarstva. Sigurno hoće, samo vidjet ćemo u kom obimu. Mi upravo vršimo ozbiljne pripreme, pre svega izrade projekata i projektne dokumentacije da bi mogli da na vreme reagujemo. Upravo u drugoj polovini meseca aprila, sada ovog meseca, već određene ministarstva šalju signale da možemo već da svoje projektne dokumentacije pripremamo i da normalno predajemo gore. I mi za celu tu priču smo izdvojili, boga mi, u našem budžetu određeni broj sredstava. Tako da, pored to što tražimo, mi već za svaki projekat, dobro to radi druge opštine, već imamo određeno svoje učešće. Tako da, jednostavno, pošaljamo signal da smo jednostavno ozbiljni po svakom projektu koji radimo. Imate svoju ekipu koja radi projekte, ne znam, ovdje ima kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i tako dalje, ali imate ljude koji rade... Da. Mi smo u prošloj godini imali ekipu koja je funkcionisala kao kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Oni su funkcionisali do kraja godine. Upravo sada je trebalo na ovoj zadnjoj skupštini da se donesu neke odluke vezane oko otvaranja i formiranja kancelarije za lokalni ekonomski razvoj u Babušnici. Bitno nam je, ta kancelarija trenutno ne funkcioniše kao kancelarija, ali bitno nam je da su ti ljudi tu koji su sa iskustvom, to je pre svega dobar tim mladih ljudi, visoko obrazovanih ljudi koji imaju iskustva na izradi projekata. I ja se nadam da ćemo u kratkom roku, već u toku naredne nedelje, formirati tu kancelariju za mlade, pošto i oni sad željno iščekuju, a i jednostavno gazi nas termini, rokovi koji upravo su vezani za raspisivanje tih novih, da kažem, tendera. Upravo to, vi znate, kad se nešto raspiše, onda je jako bitno, evo mi imamo projekte, odmah ćemo da, ako se gubi vreme da se tek rade projekte, a konkurs raspisan, onda nije očigledno da je veoma značajno sad i u drugim institucijama, ali u lokalnim samoupravama da postoje dobri timovi koji imaju nos, kako se to kaže, osjećaj, šta će spremiti od projekata da odmah napadnu. Da, pa evo ću samo da napravim jednu paralelu. 2005. 6. 7. godine Babušnica imala problem sa kadrovima. Mi tada visoko obrazovane, da kažem, ljude na našem birovu je bilo jako malo, možda dvoje, troje. Samo? Da, 2005. 6. godine. Danas, najverovatnije zbog ove krize, zbog svih ovih dešavanja, mi u Babušnici imamo nekih samo građevinskih, znači građevinske struke visoko obrazovane ljude, nekih 7, 8, 9, 10. Znači tu su arhitekte, niskogradnja, visokogradnja i tako dalje. Imamo nekih 7 lekara na birovu. Imamo ekonomista diplomiranih možda 10 i tako dalje. To upravo pokazuje da ova kriza i upravo gura te mlade ljude da se vraćaju u Babušnicu, iako možda se njima ne vraća. To je s jedne strane predsjedniče dobro, jer ih imate tu za Babušnicu, kao... Da, a sa druge strane, ajmo da im nađemo posao da rade. Tako je. Tako da, upravo sad mi koristimo prisustvo tih mladih ljudi i sad jednostavno njihovo prisustvo moramo vešto da ih, što ja kažem, dovučemo u taj tim za lokalni ekonomski razvoj i već jedan deo tih ljudi je kod nas, već učestvuju u izradi tih projekata u ranijoj godini, u prošloj godini. Sada smo proširili, znači da kažem, listu tih mladih ljudi i upravo evo dogovaramo se da napravimo jedan tim od nekih 7, 8 pa i 10 od njih, nije problem, ali pre svega nam je cilj da ih zadržimo tu i da iskoristimo te njihove veštine i znanje koje imaju.
Pola 10, slušamo jednu melodiju, potom kratko mali oglasi, zatim još jednu pesmu i nastavljamo. Dragi slušalci, 320-421, 320-422 su naši telefoni, plus radio 010@gmail.com je naša mail adresa. Naš dragi gost danas, gospodin Saša Stamenković, predsjednik opštine Babušnica u emisiji Presing. Presing. Pressing. Nastavljamo dalje. 23 minute, dragi slušalci, do 10 časova. Nećemo gledati u sad sve one teme koje želimo da otvorimo, ćemo otvoriti. Pressing ne žuri, ne žurite mnogo. Kad imate sledeći sastanak? Pa sledeći je u 10 u televiziji Pirot. A, nastavljate tamo. Dobro, malo ćete zakasnite, neka sačekaju. Šta hoću sada da vas pitam, vi ste rekli da su ambiciozni planovi, da imate jednu široku koaliciju, ali me interesuje, mnogi od tih odluka treba da prođu, idu neke na veće, neke potom idu na sednicu skupštine, kako prelaze tamo, tačnije kako učestvuje u radu opozicija. Mi imamo ovde iskustva kako imamo i neću ih komentarisati, ali ovaj narod očekuje od opozicije da bude kontrola, da predlaže, da konstruktivno kritikuje, a ne da se bavi nekim rekla kazala stvarima. Jel imate li taj problem tamo? Prilika je, čekaju ljudi, vole da ih kamera snimi, da ih narod gleda i onda se zaborave. Da. Znate kako, ja, dobro opozicije je potrebno normalno svakoj vlasti. I što bolje opozicija, bolja vlast. Da. To definitivno. Naša opozicija, kao u vašem komentaru vidim, je specifična kao i u drugim sredinama. Nažalost, mnogo se više bavi nekim perifernim stvarima, ličnim, da kažem, problemima, sujetama. I sve ono što je propustila možda na izborima pokušava da nadoknadi sad kroz taj neki negativan govor na samim skupštinama. Naročito dosta vremena se gubi na nekim bezvrednim stvarima, tako da to je, da kažem, moja kritika opoziciji. Ja bih više iskoristio sad priliku da jednostavno dam savjet opoziciji. Opozicija treba, baš ono što ste vi rekli, lepo ste to zapazili, konkretno da izlazi sa činjenicama, da kritikuje konkretno. Da razume problem u kojem je neko eventualno nešto pogrešio i da predloži. I da tim svojim predlozima... A ne na lične uvrede... Tako. I da pomaže tim jednostavno takvim, da kažem, predlozima, pa i kritikama, da pomaže poziciji. Ponekad i sama pozicija, malo, ja mogu da slobodno prokomentarišem, ponekad može da izgubi kompas, ali upravo tu ta opozicija koja to treba svojim kritikama i sugestijama da jednostavno to da nas vrati u normalnom kolosek. Kod vas u vlasti su, ja bih rekao da je preslikana vlast sa vrha Srbije, odnosno iz vlade Srbije. Mogu da se našalim malo. Vrh Srbije, vlada Srbije je prepisala naš model. Pošto smo mi prvi formirali, znači, takvu, da kažem, široku koaliciju i napravili takvu kombinaciju. Znači... Ali to nije za zanemarivanje ovo zbog čega što se na takav način lakše može da stigne, ja slušam od naših ljudi ovde koji su zaduženi za kontakte s ministarstvima, da je jako bitno da se brzo uđe do nekog ministarstva, da se lobira, da se pronađe nešto što je jako bitno, što je vredno za razvoj Babušnice. Pa kako da ne, upravo to je sad dobro, upravo ova saradnja između nas predsednika, svako ima neku mogućnost da može negde da lobira, utiče ili da se jednostavno preko svojih nekih prijatelja ili nekih, da kažem, ajde i političkih nekih pozicija, da može da utiče na određena ministarstva, tako da upravo ova naša saradnja pomaže na međusobno, da međusobno završavamo i guramo neke naše projekte, a opet sve u interesu razvoja celog našeg okruga ovde u kome živimo. Nikada u Srbiji ne može čovjek da bude siguran, zbog toga u drugim državama čak kažu i kad se promene vlasti, u kontinuitetu se nastavlja da se radi ono što se usvoji, zakoni, uredbe i tako dalje. Ovde kod nas, kako ko dođe, on odmah menja sve, pod pretpostavkom da ćete izgurati kompletan mandat. Kakva je vaša vizija, šta biste volili da vidite na kraju četvorogodišnjeg mandata da se dogodilo u Babušnici, da malo iskoračimo, pogledamo malo dalje, jer čovjek ako nema cilj, ako nema vizije, onda... Prvo, velika je stvar što dolaskom na vlast smo pozitivno prihvatili sve ono što je dobro urađeno pre nas.
Znači, makoliko tako je, nije vlast počela, nije babušnica počela tako, od vas. Tako, nije od nas, da. Niti će se završiti sa vama. Tako je, tako da je to, mislim da je jako pozitivna stvar ove moje grupacije koje pripadam, a moja vizija je pre svega jedna mala, zdrava, pre svega jaka, privredno jaka opština. Znači, moramo vratiti taj privredni duh i da oživimo privredu babušnici, to nam je jedan od glavnih prioriteta, kao što vidimo i da sama naša država Republika Srbija se jednostavno maksimalno posvećuje razvoju privrede, tako i mi, i pre svega sve ono što je godinama ostalo neodrađeno, pre svega u infrastrukturi i u ojačavanju tih komunalnih, odnosno javnih preduzeća, sve to doživimo, da vratimo i da jednostavno babušnica funkcioniše kao nekada. Znači, a samo u boljem svetu. Pomenuli ste privredu, a ima malo o tome, to je bolna tačka vaša u ovom trenutku. Zna se kako se puni budžet, ako ima privrede, ako se plaćaju porezi, doprinosi, takse, firmarine i tako dalje, da će ipak budžet, vaš budžet u ovom trenutku za ovu godinu 407 miliona, nekih desetak miliona više u odnosu na prošlu godinu. Međutim, babušnica jedno vreme, sećam se, bila čak primer da je desetak jakih firmi radilo. Šta je od toga radi? Ajde da ne pominjem ovde kod nas, ali sećam se, baš je bila dobra priča, Tekstil Kolor, pa Lužnica, pa ne znam ko sve. Gde su te firme? Pa normalno, babušnica je prošla, da kažem, onu surovu tranziciju. Pre svega, mnoge firme su jedna otišla u stečaj, druge privatizovane. Imamo i mi primer loših, da kažem, prodaja i stečaja i privatizacija, kao i mnogi gradovi po Srbiji, ali pre nego što uopšte govorimo o privredi, moram samo da kratko kažem, da nažalost babušnica je jedina opština u našem okrugu koja je nekako sklonjena, geografski sklonjena sa ovih dobrih pozicija. Znači, sklonjena od železnice, od glavnog autoputa, od koridora, tako da od slobodne zone, znači mi smo nekako s kraja, da kažem. I čim ste počeli priču, to je bilo dobro. Dakle, infrastruktura. Prvo, treba babušnicu vezati za koridor, za Leskovac sa ove strane, da bude dobar put, da mogu investitori da dođu. Prvo će pitati šta imate. Baš tako. Znači, broj jedan nam je infrastruktura, da bi mogli uopšte da krenemo i da uđemo u tu neku ozbiljniju priču vezano za investicije i za potencijalne investitore. Ali pored toga, evo ja sad koristim priliku da zahvalim mojim kolegama, privrednicima u babušnici, pošto ja isto iz privrede sam došao da budem predsednik opštine. Zahvaljujući njima, normalno, ja sam uložio određeni napor. Mi smo uspeli da jednostavno pronađemo jednog investitora koji je već prisutan, da kažem, tamo kod nas u nekoj kupovini bivše Lužnice, jedan od suvlasnika fabrike Lužnice, ali smo uspjeli da jednostavno damo, da kažem, sigurnost tom potencijalnom investitoru, i on izrazio želju da uloži u babušnicu, da otvori jedan nov proizvodni pogon. Radi se o proizvodnji kartona i kartonske ambalaže sa štampom. U pitanju su, znači, najmodernije mašine, i on bi u tom, da kažem, početnoj fazi puštanja u pogon tog novog svog posla, treba da posli negde oko 70 radnika. Tako da je to za babušnicu, ukoliko uspemo to da ostvarimo u toku ove godine, jednostavno pravi uspeh. Pored, da kažem, tih dešavanja, svakodnevno dolaze investitori, da pre svega vezano oko proizvodnje ovog peleta, to je sad vidim po Srbiji svuda, idu i traže prazne pogone za otvaranje i puštanje u rad tih paleta. Sirovina ima, ali po meni već to malo je neozbiljan posao, pošto jako puno vidim da ulazi u tu priču, a niko do sada još ne ulazi. Kampanjski se to više. Krenu, svi tako, to se kampanjski radi. Imam još jednog potencijalnog investitora, znači vezano za otvaranje isto jednog pogona. Sad ne bih, u pitanju je, znači, manji posao, ali nekih 20 do 30 radnika, ne bih sad, još je rano da govorim o tome, ali mogu samo da napomenem. I eto, u ovoj godini postoji realna šansa i mogućnost da mi kroz te neke nove investicije, nove fabrike, uposlimo negde stotinak ljudi. Ukoliko uspemo, to je naš uspeh. E sad, mogu samo lisca. Mogu da kažem za postojeće fabrike koje rade, hvala Bogu, sve rade. U prošle godine kad smo došli na vlast, odmah smo se malo i pozabavili, da kažem, firmama koje rade, dali im dodatnu jednu pažnju, posvetili im pažnju, upravo iz straha, pošto je jako teško i zlo vreme, da ih malo, da kažem, okuražimo, osnažimo, da jednostavno ljudi, koliko mi možemo sa pozicije, da kažem, vlasti, da im nešto učinimo, mi smo im tu na raspolaganju. I Lisca, hvala Bogu, radi. Ona ima sad preko 220-30 radnika. U toku ove godine ja
imam neku nezvaničnu informaciju da im je u planu za upošljavanje još nekih 20-ak do 30 novih radnika. Bravo. To je prava stvar. Pored Lisice tu i pogon Tigra, koji opet imali smo sreće, postoji u sastavu ove kompanije Michelin, tako da i taj pogon jednostavno fantastično radi. Bravo. Svi radnici funkcionišu super, plate su na vreme, sve je pozitivno. To je od tih, da kažem, starih firmi. Pored njih, mi smo poznati u tekstilu, tu su se izrodile, da kažem, i iz Lisice, iz ovog tekstilora koji sad radi, tri nove, da kažem, privatne firme, koje u proseku upošljavaju negde 60 do 70 ljudi, tako da i tu negde oko 200 ljudi radi u tim privatnim, da kažem, tekstilnim firmama koje isto onako rade solidno. E sada u ovoj godini vidim da i oni već imaju probleme. Ne, njega čuvam za kraj. A njega, bravo. To je naša najslabija firma, pa onda... Da, jasno mi. Da. Tako da, što se tiče tekstila, eto i oni ljudi nekako rade, bore se. I drago mi je što, naročito taj prostor tekstilora je isto prodat iz stečaja. I te firme koje su kupile tamo rade. Znači, privedeni nameni, upošljavaju se ljudi i u ovom trenutku tamo radi ukupno u tom prostoru negde preko 80 ljudi. A šta je sa onim objektom 1. maja? Nažalost, objekat 1. maja stoji prazan, radi, a on je u sastavu kompanije, evo da kažem, De Company. Beli je kupio to. Ali nadam se da će on... Tu ništa nije ušlo još. Još ništa nije, ali evo, mi upravo uvek sugestivno delujemo na njega. Beli je oprezan, on se ne zatrčava. Pa da, on radi profesionalno svoj posao, ali nadam se da će upravo zbog ove priče da jednostavno postimo ljude i znaći neko rešenje. Ili će u nekoj varijanti možda ustupiti taj prostor nekoj drugoj firmi i tako. Šta je sa... I na kraju moram da spomenem De Company. Samo ovo još, to, ovo rovito. Šta je sa Ciglano? Ciglano, nažalost, je... vraćena Republičkoj direkciji za imovinu. Prethodni aranžmani, odnosno ugovori, su raskinuti. Tako da sad Ciglanom gazduje Republička direkcija za imovinu, a nama kao opštini je vraćeno samo na čuvanje objekat. I ono malo pre što sam govorio o toj nekoj fabrici za proizvodnju kartona, taj prostor smo mi ponudili potencijalnom investitoru zbog same dužine, jer njemu je potrebna neka hala u dužini od nekih preko 90 metara. Jedini objekat koji mi imamo u Babušnici je ta Ciglana i mi smo ponudili investitoru taj prostor. On je normalno čovjek obišao, pogledao sa svojim stručnim ljudima i njemu to odgovara. Kasnije smo na samoj skupštini eto i doneli tu neku odluku, čisto time uvažili i odbornike i jednostavno to izdigli na malo viši nivo. Nažalost, opozicija tu nije imala razumevanja da pozitivno diskutuje i da pozitivno donese odluke, čak što je, eto, ja to doživljavam i ja kao svoj lični neuspeh, zato što sam napravio jedan konsenzus oko tog glasanja, oni su glasali protiv i ja moram zvanično da im zamerim. Kada su strateške stvari u pitanju, znači kada je u pitanju razvoj Babušnice, kada su u pitanju poduhvati zapošljavanja ljudi, upošljavanja ljudi, konsenzus mora da postoji. Još dva komplikovana slučaja. Rudnik i Hotel Mir. Znao sam da ćete teško ono, pitanje. Znate ono, teško pitanje. Pa za rudnik priča jako dugo, od neke 2004. 5. godine je tu priča. Razvučena je mnogo. Da, jako je razvučena. Potencijalni nosilac priče je vaš sugrađan iz Pirota, preduzeće je Hram. Čovjek je odradio sve ono što je mogao što se tiče papirologije i što se tiče kompletno ove dokumentacije. On je dobio sve te istražne dozvole, eksploatacijne dozvole, pošto ja nisam stručnjak za to. Ali definitivno radi se o jako velikoj investiciji i to moja procena je bila i ranije kao i sad, to će moći da odradi samo neka svetska kompanija, jaka neka kompanija i ja mislim da upravo treba raditi na tome da upravo se traži potencijalna ta neka kompanija velika sa kojom će se ući u neki aranžman, će najvjerojatnije ovaj vaš sugrađanin ući u neki aranžman sa nekom kompanijom da to pusti. Tako. Ali nešto, to je jako teško. Nešto slično vezano je za istu firmu, Hotel Mir, dole baza radi. Hotel Mir je, nažalost, jako narušen, znači to što se dešavalo, ja ne bih o tome da komentarišem, jako ne, ima u lošem stanju, ali Hotel Mir... Pitam na isti način kao za rudnik. Da, Hotel... Ima li nade da se... Pa ne, Hotel Mir, ja ne znam, znate, on je prodat, vlasnik je sad privatno lice, tako da sad ja ne znam... Da, on je sredio samo bazen. Da, on je čovjek uredio jedan deo prostora oko bazena, potrebna su mu sredstva najverovatnije da uradi kompletnu restauraciju i rekonstrukciju hotela.
E sad, kakvi su njegovi planovi, ne znam. Ja molim Boga i pretpostavljam da će on iznaći snage i mogućnosti da uredi taj prostor, a jedino koristim priliku da kažem da ćemo mi kao opština se već u toku ove godine ući jednu fazu pripreme, izrade određene projektne dokumentacije i uređenje infrastrukturnih objekata u Zvoncu i Zvonačkoj banji i pokušat ćemo da počnemo priču da jednostavno ta banja dobije status banje i dobije banjskog mesta. Ali, apropo ove priče, normalno moramo i da vidimo da li će novi vlasnik hotela da uređuje taj hotelski prostor kako bi jednostavno zaokružili celu tu priču. Da. E sad da se vratimo na ovo lepo. D Company, on je sišao i u Pirot, Slobodna zona. U okviru te priče sa D Companyom ću vam samo dati još jedan podatak, da je Vladica Dimitrov razgovarao sa Vasićem i Kostićem da se Slobodna zona proširi na Dimitrovgrad, pa je to možda ideja da eventualno zahvati Babušnicu toliko pre što i D Company može da bude kopča, a i vaša dobra saradnja sa pomenutim predsjednicima opština. Kako da ne, mislim, to bi bilo, mislim, ideja je dobra, izuzetno dobra. Gospodin Kostić ima razumevanja i čovek izuzetno ima širinu, pre svega kada su u pitanju poslovi, pre svega biznis, tako da ja se nadam da će deo te priče da zaživi u toku ove godine, a napravio osvrt upravo na preduzeće De Company. Izvolite, da. I na gospodina Dragana, koji je na moje zadovoljstvo u toku ove godine uposlio novih 40 radnika, što je opet za Babušnicu izuzetno dobra stvar, naročito u ovim teškim vremenima kada se jako teško dolazi do posla. I opet ne samo to, jako je bitno što, hvala Bogu, njegova firma radi izuzetno dobro i njegovi radnici primaju platu na vreme. Danas moramo da gledamo i platu, znači da li se primi ili ne. Ne samo da gledamo da li neko zapošljava ili ne zapošljava ljudi. Da. To je prava stvar. I ja se nadam da će on možda već u toku ove godine još imati neku viziju i jednostavno investirati upravo, malo pre što ste rekli, i u ove objekte koje je on kupio u ranijem periodu. A jedan od njih je upravo pogon 1. maja i ja se nadam da će on ili on tu iznaći i otvoriti neki novi posao ili eventualno ustupiti nekoj drugoj firmi, preduzeći ili kompaniji koja će da tu poslije isto naše ljude. Samo još jedno pitanje, pa idemo na nadgradnju, na one, da tako kažem, lakše stvari, gde vi imate, Boga mi, dosta uspeha kada su u pitanju neka davanja. Kada sam bio kod vas u kabinetu, vi ste rekli nešto što mi se izuzetno dopalo, a to je da ćete pokušati da animirate ove nerazvijene opštine, da Babušnica bude predvodnik i da napravite, da tako kažem, neku formalnu ili neformalnu instituciju koja će zajednički nastupati, da nerazvijene opštine izgube, da kažem, tone i krenu bržim tokom napred. Da, mi smo inicijatori, odnosno evo ja i moji saradnici, da. Ne da smo došli na ideju, ta ideja se nameće već godinama. Da. I stalna ta priča. Ali neko mora da povuče. Da, neko mora da to povuče, tako je. Za onih 23 najnerazvijenih opština na jugu, one su većinom na jugu i jugoistoku Srbije, ima ih najveći broj, nažalost. Evo i Dačić kad je dolazio, pa i to može da se iskoristiti. I sada da, kako da ne, upravo kada je premijer dao tu inicijativu za razvoj juga Srbije, to nam dodatno olakšava ovu ideju i ovu priču koju sam ja započeo vezano za ujedinjenje i zajednički nastup ka Republici Srbiji, da kažem, ili ka vladi, da, bravo, da. Sa svim onim, da kažem, našim problemima. Samo kratko ću da kažem da upravo nerazvijene opštine, što su nerazvijenije, to su skromni u zahtevima. Tako da neće to biti neki zahtevi nerealni ili ogromni. Jer ja sa svojim kolegama iz nerazvijenih opština u svim tim razgovorima svako gleda skromno, znači svako je svestan da živimo u teškim vremenima, da ipak para uvek fali, uvek manjka, ali po meni svi ti zahtevi su realni. I onda sam ja za tu priču da što pre uđemo, i već smo pokrenuli jednu inicijalnu kapislu i održali jedan sastanak u Babušnici, tu su u pitanju nekih 6 opština koje je pozicionirala agencija, Nacionalna agencija za regionalni razvoj, to su opštine Gažin Han, Babušnica, Crna Trava, Bosilegrad, Trgovište i Lebane. Da, ovo je naš kraj tu. Da, jedino Bela Palanka nije tu, da kažem, u tih 6, ali... Nisu hteli? Ne da nisu hteli, to je Nacionalna agencija za regionalni razvoj pozicionirala i napravila procenu i po geografskom položaju i po svim tim dešavanjima, da su to kao opštine koje će jako teško moći u daljem periodu da ostvaruju neki razvoj i da jednostavno funkcionišu.
Tako da taj sastanak smo mi inicirali i održali u Babušnici. Na tom sastanku smo donali par, da kažem, zaključaka. Naredni sastanak smo planirali u opštini Lebane. Malo se zastalo čisto zbog velikih obaveza koje smo imali u ovom periodu iza nas. Ali ću ja najverovatnije već od sutra stupiti u kontakt sa mojim kolegama i tu inicijativu nastavit ćemo normalno dalje. A mogu sad samo kratko da kažem o kojim tu nekim zaključcima koje smo mi donali se radi. A upravo te, da kažem, naše zaključke i predsjednik opštine Gadžin Han na ovom skupu u Nišu, kada je dolazio premijer sa svojim ministrima, upravo izneo i prezentovao. A tu se radi pre svega kako možemo mi kao nerazvijena opština na takvim lokacijama da skrenemo pažnju na sebe, potencijalnim, odnosno investitore, da ih privučemo i da im skrenemo pažnju. Jedna od tih varijanti je da se u nekom delu smanje određeni porezi. Znači da te nerazvijene opštine, najnerazvijenije, da ta područja budu poreski rasterećena u nekom delu. To sam teo da vas pitam, imate to li to je konkretno, znači, jedna ideja. Nešto da vas razume. Da, to je jedna ideja. E sad, vidjet ćemo kako. Da li će to biti rasterećenje u porezu, znači na dobit koji se odnosi na kraju poslovne godine, ili u delu, recimo, plata od onih osiguranja i tako. To je jedna varijanta. Druga, također, varijanta je sam transfer ovih sredstava da se malo poveća opštinama, ali opet uz naš predlog, strogo namenski, upravo zato što mi, što ja nekad u šali kažem, mi ne bi bili razvijeni da prvo nismo razvijeni kao ljudi, znači. Tako da mi svi imamo slabosti i da zbog tih slabosti ne bi pravili utrošak nenamenski tih sredstava, da taj transfer jedan pojačani bude strogo namenski uz normalnu kontrolu resornih ministarstava ili već, da kažem, tih timova. To je drugo. Treće, samo jesam ja samo da dopunim, samo slušam sve. Treće je da postojeći fond za razvoj, koji funkcioniše sad, hvala Bogu, tu i u Nišu, blizu nam je, da napravi poseban aranžman za sve investitore koji dolaze sa opštinama iz ovih nerazvijenih opština. Trenutno taj fond već ima takve, da kažem, ustupke. Je sad u kom delu? Pre svega u delu i načinu dobijanja kredita. Znači opet da ti krediti, da se nekako pravi ta mekša linija i da se lakše krediti ostvaruju za sve one privrednike, preduzetnike i sve one koji žele da investiraju u nerazvijena područja, da opet tu postoji neka lakša i lagodnija varijanta. A naročito u onom delu da se napravi poseban, pošto trenutno to u fondu za razvoj ne postoji takva pozicija, za nove investitore koji dolaze iz inostranstva ili za nova preduzeća koja se osnivaju, jer ona kao nova nemaju svoje bilanse za sebe i ona ne mogu da daju dva ili tri zadnja bilansa da odnesu na uvid fondu, ali ako daju jake bankarske garancije, onda da im se omogući da oni ljudi mogu da ostvari određena povoljna sredstva. I treće, glavni, neću više, evo. Ne. To je agencija SIEPA, da, agencija SIEPA trenutno za sve one izvozne firme koje posluju i žele da upošljavaju određeni broj radnika, za sve to što SIEPA daje određena sredstva za upošljavanje novih radnika, to je do 4.000 eura, 10.000 eura po zapošljenom radniku, ali tu je neki uslov ograničen nekih minimum 50 radnika, što je za, opet da kažem, nerazvijene opštine možda veliki broj za taj start. Krupan zalog. Pa bi možda tu trebalo, eto, i ta agencija da malo bude, da spusti malo taj, da kažem. I to je. Gospodine predsjedniče, minut je do 10, hoću da budem korektan prema kolegama iz televizije Pirota, ali imam još 2-3 pitanja. Nadgradnja, odnosno krenut ćemo od socijale, teška je situacija kod vas, vi imate određena davanja i za bračne parove imate određena davanja i kada su učenici u pitanju, u stvari recite o tome. Obično ti mali su, da tako kažem, više razumeju probleme života od ovih velikih. Da. Pa dobro, to ste lepo rekli. Mi smo mali i onda malo više se bavimo. Razumemo muku lakše. Pre svega jedan od, da kažem, jedne strategije za ovu godinu je bavljenje porodicom i moramo se bavimo pre svega porodicom, da nam porodice budu demografija zdrave. Demografija je veliki problem. Nažalost, Babušnica je po demografskim kretanjima najlošije u Srbiji i onda to su sve razlozi zbog kojih smo donali te odluke, a to je, mi smo izdvojili za ovu godinu za sklapanje bračnih parova 50.000, to je ranije bio veći iznos, sad smo to smanjili na uštrb novorođenčadi. Tako da prvo novorođeno dete ko sklopi brak dobija 50.000 dinara. Znači sad bilo ranije prvo dete 80, drugo 90, treće 100. Eto, to je skromno, ali opet kako smo mi razvijeni opštine, kako nam je mali budžet, to nije svaka malo. Čas, da. To nije malo. Budžet, da. Tako da, i pored toga dalje ćemo se baviti, znači pre svega svim radnjama da
jednostavno sačuvamo porodice i da nam porodice budu zdrave. To nam je. Da. Stimulišete i učenike, stipendije i tako dalje? Da, to je nešto što ustaljeno ide, znači vezano za srednjoškolce, za studente i tako. Napravili ste divan bazen, imate teren, pravite dobre uslove, hala se završava, nadam se, pravite dobre uslove za mlade da ostanu tamo, da se bave sportom, centar za kulturu funkcioniše, to su takođe delovi koji su jako bitni. Kako da ne, to je sastavni deo života i mladim ljudima treba omogućiti sve ono što imaju deca i u drugim sredinama. Tako da sada taj sportski kompleks je tom završetkom sportske hale biće zaokružen. Bazen, nadam se da će u toku ove godine raditi još bolje. Imamo prelep sportski teren, ono igralište. Da. I nadam se imate sad teniske terene. Da, da, teniske terene, da. Imamo dva teniska terena. Tako da jako smo mala opština, jednostavno u tom delu sportskom. Za sport i kulturu odvajate? Da, sport i kulturu obavezno svake godine. Tako da svi ti klubovi nam funkcionišu. Sada imamo malo povećani broj klubova. Imamo i košarkaški klub, nogometno dva kluba i sada ne nabrajam. Tenis ide ali, dobro, ali stoni tenis ide dobro. Stoni tenis, tenis je super, već dobro, u stonom tenisu na republičkim takmičenjima pokazujemo izuzetne rezultate. U karateu su nam već dve devojčice ušle u reprezentaciju, tako, tako da, da sve pohvale. Centar za kulturu, tamo je i tamo su i mediji. Da, Centar za kulturu svake godine preuzima na sebe. Mi smo prošle godine brzinski smo im, da kažem, nametnuli organizovanje kulturnog leta, tako da i ove godine oni ljudi već sad vršu najveće pripreme za ta kulturno-letnja dešavanja, a već ustaljeno svakog meseca rade po svim, po svojim programima i tako. Evo, Radio Babušnica sada je malo modernizovana, evo da pohvalim i naš radio. Bravo. I idemo isto ne samo na modernizaciju, znači opreme, već i na uređenju samog prostora u kome ljudi tamo funkcionišu rade. To je naš lokalni medij, mi moramo da ga nekako negujemo, čuvamo, a zahvaljujući vama nadam se da će uz vašu pomoć taj radio biće još bolje, još samo, samo će i njih čekati izlazak države iz medija, tako da spremajte ih kao zgodnu damu da ih neko uzme. sad ih upravo šminkam i dotjerujem. Direktor 10 časova, direktor Presniče 10 časova i 4 minuta, očekuje vas televizija Pirot, ja očekujem sada da napravite jednu poruku našim slušalcima, gledalcima. Borba je velika, Babušnica želi da ide napred, da bude deo okruga, da bude deo jedne korektne priče, pa u tom smislu neka vaša, da tako kažem, optimistička izjava puna energije. Pa ne, ja sam uvijek, kad su vremena teža, mi moramo biti jači. I ja sam ubeđen da ćemo upravo u ovakvim vremenima najzad, da ćemo, opametit ćemo se najzad i krenuti pravim putem da jednostavno radimo, stvaramo, a vreme je uvijek bilo teško. Ja znam da svaka godina je za nama bila teška, ali nažalost dolaze sve teže i teže, tako da i normalno glavna poruka je samo zajedno možemo da lakše da se razumemo, sve, da budemo bliži jedni drugima, je, onda da ćemo lakše napraviti. Tako je. Ja vam se zahvaljujem što ste bili ovde, što ste gostovali u emisiji Pressing. Mi ćemo nadalje sarađivati, naši slušalci i u Babušnici i u Pirotu će znati šta se događa. Mnogo vam hvala za gostovanje. Želim da vi i vaš tim igrate i dalje dobro, sve zarad boljeg života ljudi u Babušničkoj opštini koji su željni toga. Ništa, hvala vama i još jednom pozdrav vašim slušalcima. Ima još tema o kojima ćemo razgovarati, i o poljoprivredi, i o selu i o mnogim drugim detaljima, ali uskoro u novom Presingu. Hvala vam lepo. Hvala vam.